Dobro, da vidimo šta ovdje možemo da radimo. Prvo da se uštekamo ovdje. Pozdrav youtuberi, danas igramo World of Tanks. Spori. Ovo je, ja sam tek sad napravio account, tako da nemojte da mi zamerite na tome, iako odmah poginem. Sad ćemo da vidimo, mi ćemo da se štekamo, malo budemo pravi štekarici. Sad ne vidim nikoga tamo u daljini. Ovi su već mrtvi svi. Pa dobro, šta se radi? Tak ti je život. Jel da, baje? Opa, eno ga neko. A ja odavde ne mogu da ga dohvatim. O tome se radi. Sad ćemo nešto da vidimo. Ako nam se on približi, evo ga. Ovo neki rafal puca. Mrtav je ono, dobro. Jedan manje. Opa. Ovo nije dobro. Za sad je jedan manje. Vidjet ću. Šta će tu da se ih dešava sve? Ajmo mi za sada i dalje da se štekamo. Jer ako izađemo, ja mislim čim izađemo gotovi smo. Ovdje si svi štekaju u fazonu. Opa, eno ga neko. Ovdje. Daj mi da ispavimo neki metak, mada ja mislim da ćemo tako da odamo polože, ali baš nas briga. Dobro. A da pređemo tamo malo. Znači, ja mislim da ovo ide 2 na sat. 100% ide 2 na sat. Verovatno to se može da se poboljša. Evo video nas je. Sad ćemo mi njega da... Ubili smo ga, ali ćemo i nas. Kako su nas izrešetali. Ovo nije trebalo da se desi. Evo ga, gotovi smo. Pa dobro, za početak nije loš. Imamo 1 kill. Nije to toliko. Da vidimo drugo, sreće možda će biti bolje. Ali pre toga moramo da istražimo, da uzmemo malo bolji tank. Sad da bi istražili, recimo ovaj tank, moramo pre toga da poboljšamo ovaj. I to da poboljšamo... Evo šta nam treba za 35-icu. Znači, treba će nam nova kupola. Dobro. Znači sad smo tek istražili, sad možemo da istražimo 35-icu. To ćemo da istražimo. I evo ga, sad smo istražili. Sad moramo da je kupimo. To je to. Dobro, da vidimo, znači kupit ćemo additional slot in guard, ne, to nam ne treba. Rapid kurs, crew training, training level, normalan, sve to, ok. To je to, i imamo tier 2 i da vidimo šta ćemo sada raditi. Ajde da vidimo druga sreća, možda će nam biti bolje. Nego da malo pričamo o našem kanalu. Pošto je nov kanal, značilo bi nam mnogo da nas lajkujete i subscribe-ujete. Da dobijemo malo podrške. Naš je plan negdje da izbacujemo 2-3 puta video nedeljno. Tako da ćete imati šta da gledate. Sada se bacimo na posao ovdje. Moramo opet da se brzo uštekamo. Ali ćemo sad iza kuće, tako da će biti bolje sigurno. I imamo bolji tank, pa ćemo da vidimo sad. Samo što će nam ovdje preglednost sigurno biti loši, ali dobro, što da se radi. Tako je, aha. Dobro. Imamo tank na vidiku, sad dokad neko roka. Ubili su ga, dobro. Ništa, ostajemo iza, nećemo da se odajemo sad kao malo pre. Nije dobro što su ovi tamo nabili njih 4. Ajde bre, pomerajte se. Nećemo tu ništa moći da odradimo.
Oni pucaju tamo u daljinu, ali ne vidimo nikoga. To je sad igramo igru čekanja. Znači, mora ovako da se čeka, jer ako neko iskoči, oni su pametni. Ako neko iskoči, odmah bude ubiven na licu mesta. Na licu mesta bude ubiven. Ajde sejce, Baja vas čeka. Opa, slomili smo nečiju. Šta je ovo, bicikl neki, šta je ovo? Kolica bicikla. Pomalo bude dosadno ovo kad moraš ovako da čekaš, ali takva je igrica. Igramo se snajpera. Ja neću dodam svoj položaj. Za sad, njihov je jedan mrtav, a mi smo svi živi. Opa, dolaze nam sa strane. To je veoma pametno njih, međutim ja ga vidim, to je dobra stvar i sad ćemo probamo da ga ubijemo. Promašili smo ga 2 puta. Ali nije im mnogo pametno to što su... Opa, imamo još jednog tanka, dobro. Da ćemo sredimo. Samo sada nas ne vidi niko. On se ušteko negde, to nije dobro. Imamo već 2 mrtva, došli su nam sledeći. Evo, o tome sam pričao. Sad samo da mu ne iskoči negde. Mi nismo toliko brzi. Ovaj tank je teži nego prošli, zato... Opa. Ovo nije dobro. Došli su nam sa svih strana. Opa. Biće nas. Ako ne poželimo. Dobra, ubili smo ga. Ali je bilo blizu, za malo da nas ubije. Evo ga još jedan tank. Ćemo spomenuti. Nije dobro. Ubiće nas, nije dobro. Još je ovo destroyer. Pogodi ga bre. Ovo sam ćora, ne mogu. Ovo je baš nezgodno. Na 67% health. Mora se reaguje brže. Ovo sad smo još razlupani skroz. Na toliko malo smo healtha da se plašim da rizikujem. Evo ovaj će da nas dokreće. Ako ga mi... To! Tako je. Dobro je, dobro smo prošli. Sada kad bi mogli da se još uštikamo, bilo bi vrh. I dobro je, dobro smo prošli. Raznojao sam se. Napneš se kad ovo igraš samo tako. I srpski Baja. Opa. U šta pucaš, sine? U šta pucaš, sine? Ja ću iza tebe da se krenem, pa ako me neko nađe, da tebe pre mene nađe. Eno ga. Sad se ušteku. Opa! Enemy base capture. To je dobra stvar. Znamo kako se reperiram, to bi bilo odlično. Sad, ali nam je oštećena ova gusenice su nam samo tako oštećene, a ja da se krećem. Ćemo se štakamo i dalje. Dobro, nismo loši. Nismo loši, dvojicu smo ubili. Šta bre dvojicu, 2 tanka? 2 tanka. Nije to dvojica, to je 4. Ja lepo rekao druga sreća, to je to YouTuber. Eno ga, 100% health-a. Au. Ćemo prvo ovako nasumično. Ajde, izađi, majku ti tvoju. Izađi, majku ti tvoju. Opa! Gotovi.
Ima ih još jednoga tamo. Ćemo da vidimo. Opa, to se tako radi. Tako se to radi. Tako se to radi, bajo moj. Još jedan je njihov ostao. Još samo jedan je ostao. Evo, lepo rekao, druga je sreća, to je to. On je tamo negde, verovatno. Na 350 metara odavde. Samo 350 metara, to nije toliko daleko. Sad mi je jasno zašto su oni tako brzo došli. Ali mi smo bukvalno na 6 helta. Ako nas vidi, gotovi smo. A imam osjećaj da nam je došao s leđa negde. I... pobedili smo 100%. Opa! I prva pobjeda. Prva pobjeda, youtuberi moji. To je to. Tako se to radi. Sad moramo popravimo i igramo dalje. To je to. E pa to bi bilo to za danas. Do sljedećeg puta sa novim videom. Odjiva Srpski Baja vas pozdravlja. Ovako ili ovako? Ne, evo ga. Hair color.